Iz glave. Dobre, bolje aplauz nego ćutanje. Bolje minut aplauza nego minut ćutanja. Dobroveče i dobrodošli. Pošto dosta vas zna da se desi i obrnuto, da bude minut ćutanja umesto aplauza. Jer za one koji ne znaju, u proteklih, pa ne znam, evo ima već ko zna koliko da nisam bio na ovoj sceni, desile su se neke tako stvari u životu, pa nisam mogao da budem ovde u teatru, iako sam jedva čekao. Imao sam naime, što kaže, jednu rutinsku operaciju na grlu, evo imam tu jedan ožiljak, to je onako rutinska operacija, malo te otvore, stave neke konce, izvade iz tebe neko divlje meso i tako. I onda se ima jednu, kako bi rekli, rutinsku upalu pluća od 7 nedelja i na kraju se ima jednu rutinsku koronu i sve u svemu imao sam jedno rutinskih 106 dana u bolnici, tako. I izašao sam sa rutinskih 55 kilograma iz bolnice, tako da nije ni čudo da je moglo da bude obrnuto, znači ne da počne aplauzom, nego da počne minutom ćutanja. Ali eto, na svu sreću, Bog imao druge planove. Da, i posle sam imao još rutinski post-covid, i imao sam belu kosu i imao sam, šta da vam kažem, ne znam više ni šta je bilo. Uglavnom, mnoge stvari sam i zaboravio šta je bilo. Zaboravio sam jer imam te neke, kako se to zove, to mi je pričala ova doktorka koja se bavi tim post-covidom, mentalne magle se zove to. Možda neko od vas koji je imao koronu ima to mentalne magle. To je kad ste zaboravni, zaboravite nešto. I ja sam onda stvarno imao to i plus sam imao gubitak koncentracije. Nisam imao vezu između mozga i ruku, tastature. Ali mentalne magle su mi se baš svidjeli kao izraz i počeo sam naravno kao i svaki kulov da ih koristim i kad jeste i kad nije. I ono, znaš, kad ti kaže, meni Gana kaže, jesi prostro veš, ja kažem, zaboravio sam, znaš. Jesi išao u prodavnicu, zaboravio sam. I onda kad te sretne neko, ono, jeli, brate, kad će da vratiš onu kintu što si mi dužan, ti udariš odmah od Josipe Lisac, ono, magla, svuda, magla oko, ne vidim ništa, magla velika, i tako da je. Ali, otprilike, ja sam i hteo večeras nešto da izvedem, vidite, bez orkestra, bez ičega, sam, zato što sam tako nekako osetio da je vreme za to, da izađem sam i da, kako se zove, se suočim sa vama u jednom vrlo važnom trenutku, a to je trenutak kada proslavljamo i obeležavamo, bolje reći, 25 godina, ja se izvinjavam što ležim dok pominjem to,
25 godina radio emisije iz glave i u tom smislu ja vam želim, kako bih vam rekao, dobrodošlicu na komemoraciju emisije iz glave. Evo. Zamislite da je ovo emisija. Ovo je radio, kao maketa radija, ali recimo da je to radio emisija i kao i svaka komemoracija, ja sam tu bi sad neki govor, ja sam imao onako nešto, ali sad, znate kako ide okupili smo se večeras u znatnom broju da ispratimo na večni put, odnosno da te ispratimo na večni put, naša draga emisijo iz glave, pošto smo svi sa njom na ti i tako dalje, ti koja si obeležila jedan period, odlaziš od nas, veća nego što si zaslužila, manja nego što si se trudila. Tako mi je neko govorio, neki možda dramer ili odlaziš od nas, veća nego što su tiho govorili, manja nego što su glasno pričali. Ti koja si 25 godina govorila kroz glavu i usta i govorni aparat jednog čoveka, ostavljaš nas u ovom tužnom trenutku i onda bla bla bla, istrpela si ovo, istrpela si ono, vamte onamte i levo i desno i još nešto možda da, šta ja znam, možda se još nešto kaže tu i onda ja na kraju ja recimo kažem Bog neki dušu prosti ili kako se to već kaže, pa da sad nema ni krsta, nema ni piramide, ne znamo da li je verovala ili nije, da li je verujuća, nije verujuća, ali kao slava joj. I onda vi kažete slava joj. Ja kažem, znači slava joj. Eto. I ode emisija kao da je nije bilo. Ode emisija na jedno uvoti uđe, a na drugo uvoti izađe. To je sudbina svake radio emisije. U stvari, emisija iz glave nije otišla, nego sam je ja ubio. Ubio sam je da ne bi ona ubila mene. Ona je pokušala da me ubije jednom, i to dobro, evo, ja sam rekao, imam ovdje, evo, ko će može da pipne za 100 dinara i da se slika, evo imam fotografe, jedan lep požiljak može da se spipne, 100 kinti nije skupo, daćemo u dobrotvorne svrhe. I šta sam još htio da vam kažem? Magla svuda. Ali nemojte da tugujete zato što nema više radio emisije. Nije iz glave samo radio emisija. Iz glave jeste, mislim, 25 godina ta radio emisija, ali iz glave, kao iz glave, nije samo, kako bih vam rekao, reč. Jer to je radio talk show bio, za one koji nisu slušali na radiju, selio se, kad su ga izbacivali s jedne radio stanice na drugu radio stanicu, pa na treću radio stanicu i na kraju je ostao bez radio stanice, ali ima interneta, ima svega i tako je. Znači, ali nije samo reč. Iz glave je recimo i tekst. Zato imate da pročitate mnogo tekstova koje sam ja napisao iz glave i pre emisije. Pre nego što je počela emisija, pogotovo sad, u ovo vreme kada mi je malo teže da pričam, jer se zamaram, pa onda imate to da čitate tekstove, pa možete na glas da ih čitate i onda da imate utisak kao da je to emisija iz glave. Drugo, iz glave je recimo i fotografija i slika. Ja sam svojevremeno uz pomoć svojih prijatelja fotografa napravio jednu izložbu koja se zvala Bečenje. I to je bila jedna velika i lepa izložba u Domu omladine, gde su bile izložene fotografije mojih prijatelja fotografa, pa smo izabrali, na kraju je kao najbolja fotografija
glasovima žirija koji su činili svi fotografi, izabrana fotografija Kočina, Zorana Kovačevića, ja mislim, gde sam na fotografiji ja i moj drug Rasta. Pa je ovaj, kako se zove, iz glave i zvuk. Zadnjih 10 godina ja sam na ovoj sceni bio sa orkestrom za lociranje, uzbunjivanje i uznemiravanje građana. Ovde je bio Jezda, pa je ovde bio Stepa, pa je ovde bio Uroš, pa je ovde bio Trnda, ovde je bio Fića, pa su onda ovde bili gosti Vujak, Boš, Trale, pa je ovde bio hor Liceum, pa onda nije bio hor Liceum, nestao, pa je onda bio hor nezbrinutih devojčica i dečaka. Tako, iz glave je ujedno i, kako bih vam rekao, zvuk, ton. Znači imate reč, tekst, ton, sliku, imate pokret, pozorište, pokret, ono, znači neka piruetica, nešto ovo, ono, vamo, namo izvedete. Znači, jezik kojim govori, mogu sam da skratim i da kažem, iz glave je koncept, brate. Mislim, koncept, ili što bi sad ovi volili da kažu, narativ, mislim. Ja kad čujem tako te neke izraze, meni se ono... Ali koncept je prava reč. Prava reč. Znači, u tom kontekstu narativa koji sam vam prethodno ispričao, to je koncept. I sad, mislite da se tu sve završava. I ja sam to mislio. Da nema više. A onda sam prošle godine, dok sam ležao zaklan u bolnici, i ovako i krkljaš, ono, ne možeš da dišaš, imaš ovdje onu cevku. I sad ležim u sobi, čoveče, i gledam oko sebe, ima gorih od mene, mislim. Ja sam pitao ovog čoveka što me operisuje, je li mi ugrožen život? Nije. Su mi ugrožene glasne žice? Nisu. Okej, teraj. I onda odeš tamo, oni to pape, srede, sve zakrpete, stave ti ono i ti onda... Se sećate ovde koliko puta smo se zezali na onu foru? Tako sam otprilike disao, zaista. I mislio sam koliko je to ironično, čoveče, koliko ti se sudbina vraća. I sad... tako. To je stvarno bilo, a ovde smo se zezali kad samo I am your father, come to me, tako da, a to sam sve tako, tu imam nešto sam snimio, prvu poruku koju sam snimio svoje deci, ja mislim da sam snimio tako, to mi je u starom telefonu, ono, I love you, i tako te fore. I ležim ja tako i razmišljam, čoveče, dobro, nisam najgori, ima i gorih od mene, i luđih, to ne možete da verujete. I luđih stvarno. Ja sam mislio nema, međutim, živiš u balonu, idi bate, operiši rak, lezi u bolnicu pa ćeš vidiš kakvih ludaka ima. Leži čovek ovako, preklan, zaklan, gotov, samo naražen da ga baci. I čoveče, i ona žena mu kaže, nemojte da pričate, gospodine, nemojte da se napinjete. I oko on... Ovaj jedan, samo što su ga dovezli još ono, pa ga prebace, ovako još ne zna ni gde je. Pustila ga malo ona anestezija, on ovde sav zavijen, krvav. Eto ti ga vata cigare, stavlja u džep i odlazi na hodnik i rekao, dečeško, idem zapaliti cigaru. Da li si kršten, čoveče, sad su ti skinuli pola grla, ideš da zapališ cigaru. I ležim ja tako i razmišljam se i mislim se, sunce ti jebem, šta bi ja radio da ostanem bez glasa? Kako bi onda? Šta bi onda? I onda kako sam ležao tu u bolnici, nisam mogao ništa, nema šta da radiš. U bolnici ležiš i gledaš u plafon ili gledaš u mobilni. I ja nisam hteo mnogo da gledam u mobilni, da se kačem, gledaš u plafon, brojiš one pločice gore što su.
koliko ih ima, koje su veličine, ceniš, da li je 70, 50 i tako je. Uglavnom, fantastične misli ti prolaze kroz glavu i ja sam onda razmišljao šta bi ja radio sutra dan, izaću iz ove bolnice, Bože zdravlje, naravno ne posle 106 dana, mislio sam pre, ali dobro, tako se zadesilo i kako bi ja radio? I onda mi je palo na pamet da bi ja mogao da radim recimo i u pozorištu, isto ovo, ali uz pomoć znakovnog jezika. I on se setio kad sam bio u vojsci. Ja vam sad ne bi pričao o vojsci, evo Sorge i Raos, oni znaju, imao sam stvarno divnog kapetana, vodnika, duša od čoveka, da vam ne pričam da je bila vojska. Ja sam tamo naučio znakovni jezik, jezik gluvih. I večeras je ovdje trebala bude sa mnom Katarina, koja je prevodilac, ali ona nije uspela da menja smenu da dođe. I sad ja sam htio da vam pokažem, ali pokazat ću vam sam. Kako bi to bilo? Znači, obično kad su predstave, verovatno ste vidjeli, ovdje stoji, kako se zove, prevodilac i on ovako prevodi tu da bi ljudi koji ne čuju mogli da razumeju šta ovi pričaju. I sad, ja sam otprilike sedeo sa njom i onda sam se setio. I sad ja bi mogao, recimo, to bi otprilike izgledalo ovako. Ja sad, primjera radi, ne daj Bože, mislim sad, da me je rak baš pojeo, a nije samo da me ugrizu, nego me pojeo i ja sad ne mogu da pričam. I nemam ni ono da krkljam, nego nemam ništa. Znači, nema, sve ovako. I ja onda, recimo, kažem ovako, a ova žena kaže, dobro veče. Vidite kako prosto, dobro veče. A ja ću ovako, vi kažete dobro večer. Vidite, ili ja kažem ovako, vi kažete dobrodošli. A ja kažem ovako, vi kažete u teatar. Da, hajde. Znači, dobro večer, dobrodošli u teatar. Na 20 emisije i ja onda još mogu recimo da kažem nadam se da ćete me razumeti. Da, to je tako. I onda ne treba ti glas. Znači ti možeš i znakovnim jezikom da iz glave može da bude i znakovni jezik, čoveče. Može da bude zvaničan, a može da bude i šatrovački. Znači samo što ja ovoj ženi objasnim. Ja recimo izađem na scenu i sad nešto onako i sad uradim recimo, a ona kaže šta da vam kažem? Ili ja ovako, onaka, glava me zabole. Sad da se ne vatam za znate već i to. Znači, eto, može i tako. I to šta sam još hteo da vam kažem, magla, jeste. Magla. Da, i razmišljao sam još, razgovarao sam sa dosta ljudi, i pitao sam, i danas sam čak pitao na Facebooku, sam pitao ljude šta biste volili da pričam ovde. I razmišljao sam šta nikad nisam pričao. Jedan mi je moj drug savjetovao i dosta, onda sam razgovarao s jednom Vesnom, pa sam razgovarao s još dosta ljudi koji su mi rekli samo nemoj politiku, keveti i to. I onda sam razmišljao, ja sad kad bi radio recimo, a ima koliko vidimo odavde, ima dosta vas koji su, pa ste 2013. godine, znači, pre 9,5 godina smo napravili prvi operetsko-kabaretski oratorijum kad smo pevali onu Miljadsku, ko bi rekao čudo da se dese, da će Dačić datum da donese i to. 10 godina. Alo Božega. Ja sad kad bi pravio tako nešto, ljudi bi masovno počeli da izlaze iz sale. Ljudima više nije, kaže, do politike. Ljudima je sada do smeha. I sad meni ovaj jedan drugar kaže, usmi bre priče šta nisi nikad pričao, kaže on meni. I ja uzem ovako malo šta nisam nikad pričao,
Rekao, nisam nikad pričao o seksu. On kaže, kako nisi nikad pričao o seksu? Pa rekao, nisam, to su stvari o kojima se ne priča. Ja sam tako vaspitan. Ja da sam pričao o seksu, odavno bi bio pod zemljom, mislim. I tako te stvari. Recimo, nikad nisam pričao o seksu. On kaže, pa uzmi priča o seksu, čovječe, ljudi vole fore to, seks, vamo, namo. Pa rekao, kako misliš da im pričamo o seksu? Pa kaže, pričaj viceve o seksu, pričaj. Pa rekao, meni to glupo. Rekao, drugo, odmah da ti kažem, rekao, ja mislim, ja mogu da pričam o seksu, nije sporno, ali moram da pričam malo i o Vučiću. Jer znate kao, evo, pogledajte koliko je prošlo, nisam ga pomenuo do sad. Znate koliko mi je trebalo, mada sam ga malo i zaboravio, magle. Ali kad smo kod seksa, zašto smatram da je neukusno je pričati o seksu? Neukusno je pričati o seksu zato što smo mi svi izloženi jednom, kako bih ga nazvao, svakodnevno smo izloženi, hteli vi to da priznate, i muški i ženski. Mi smo izloženi svakodnevno takozvanom društveno nametnutom seksu. Znači vas od ujutru do uveče, znači od ujutru kako otvorite oči, pa do uveče kad zatvorite oči, pa čak i kad zatvorite oči i spavate, samo što ne osjećate, ili se pravite, vi ste izloženi seksu. Ceo dan neki seks, čoveče. I sad ti zamisli, na sve to ti neko dođe kao, aj malo kao ono, vidi bre, pusti me bre, čoveče, ceo dan, ne mogu da sednem, i tako je. Tako da je glupo pričati o seksu. Kome je danas dok seksa, čoveč? Kakav crni seks? Ljudi, bračni parovi, dobro mladi možda, oni još nisu ga osetili do kraja, ali sad ja i moja supruga uveče, kao kakav seks, čoveče, sedi, gledaj malo neku seriju, lezi, spava i ćuti, bre, i pripremaj se sutra za seks. No, želite da izdržiš to? Jedino što sam primetio, to je recimo, pošto dosta vremena u zadnje vreme, jer su se preselili u Erdogliju, odnosno preselili su se u Erdogliju dok sam ja bio u bolnici, i to je bila najlepša stvar, jer nisam učestvovao u selidbi. Znači, sve što je bilo uradila je Gana i deca, i ja sam iz jednog stana otišao u bolnicu, iz drugog sam došao u nov stan. Kako ti se sviđa? Super. Gde da legnem? Ovde. Šta ćeš sve se praviš, ne samo od poskoja, nego se praviš i da si bolestan i tako dalje, da ti nije dobro i to. I šta sam teo, gde odu rukavac? I dosta vremena provodim sa svojim psom, sa Điđijem. I sa njim šetam tako najmanje 3 puta dnevno. I da mi nije njega i da mi nije te šetnje po šumi, ja bi još možda bio na 55 kila i bio bi dosta pogodan za seks. Jer 55 kila to za čas, obrćiš kako hoćeš, s ove strane, s one strane, prebaci ga ovde, prebaci ga onde, daj ga ovako, daj ga onako, daj ovde, daj onde, i to. I onda sam gledao Điđija i razmišljao sam koliko je uopšte kućnim ljubimcima seks ipak, zato je bolje biti pas ili mačka, ili ne znam već kako ide kod mačaka. Jer ti, kad si pas, ti ne da možeš uvek da imaš seks, nego se trude da ti nabave, čoveče. Razumeš? Ajde, dovedu te i daju, kaže, ajde Điđi, ajde Điđi, ajde Điđi. I sad, vidite, naše kuće, odnosno naš pas je malo lud. On nije malo, nego mnogo. I on sada, recimo, ja sam mislio, pravo da vam kažem, da iskoristim i to ću da uradim, ti običnog psa kad dovedeš, tu neka kuca i on to onjuši i odmah krene. Ali ovo ne ti, ajde Điđi, ajde Điđi, ajde Điđi, ovo ono.
I ja sam razmišljao sljedeći put kad ga budem vodio, a ima jedna gospođa koja ima baš finog patuljastog pinča Ženku i ovako baš je gospođa, mogu vam reći, onako. I ja sam teo da iskoristim priliku, pošto Điđi stalno nešto obilazi iz Voljeva, da mu kažem, Điđi, ovo je zadnji put da ti objašnjavam kako se pari sa Ženkom. Da li me razumete? Tako da možda mi uspe u tom fazonu, možda tu bude društveno prihvatljiv seks. Ali, kako bih vam rekao, ima tu još fora, ali meni nekako glupo da ne pominjem Vučića, jer, pa ne stvarno, ako ga ne pomenem, ispašće pederski, kao nije smeo da ga pomene. A ako ga pomenem, neko će da kaže, pa je udavio sa Vučićem. Tako da ne znam sad, šta da radim, da li da ga... Malo, a? Društveno prihvatljivo, malo. Prislanjanje samo. Pa dobro, sad da vam kažem, ali, pa ne, mislim, pederski ako ga ne pomenem. A drugo, ako ga, ja sad, pravo da vam kažem, ja sam sada penzioner. Ja sam u invalidskoj penziji. I ovo sve što gledate, ovo je sve šta sve možeš u Srbiji kad si osoba sa invaliditetom. Pazite, osoba sa invaliditetom drži kao nešto, kao predstavu nešto. I ja, recimo, ja sam penzioner i ja sad imam šah. Imam šah, kao svaki penzioner imam šah i ovdje su figurice i sad, kako bih vam rekao, ja... primjera radi, hoću da igram šah sa predsjednikom. Daću mu kralja i piona fore, a meni dama i sve. Sad da ne slažem sve, nije ni važno. Ali pederski bi bilo da ga ne pomenem, jer kao penzioner, kao invalid, kao penzioner sa invaliditetom i tako dalje, ja pederski bi bilo da ne kažem, da ne pomenem sve te puteve koje je predsjednik izgradio. Sad, ja jesam penzioner, ali jesam ja peder ako pomenem da je on napravio toliko i toliko puteva. Jesam ja peder ako kažem da je predsjednik doneo toliko i toliko novih radnih mesta. Lažem, jesam ja peder ako kažem da je predsjednik stvorio, ne znam, da je otvorio toliko i toliko ovih, kako se zove, fabrika. Jesam ja peder ako kažem da naš predsjednik neće da ide u Tiranu. U stvari, jesam ja peder ako kažem da će naš predsjednik da ide u Tiranu. Jesam ja peder što ako kažem da naš predsjednik ne da Kosovo. Nisam, to je istina. Nisam ja izmislio, to je on rekao. Jesam ja peder ili neko drugi peder, ako ja kažem da je predsjednik, odnosno da je Srbija jedina zemlja u kojoj ti možda kažeš za predsjednika da je peder. A? Jel sam u pravu? Jesam ja peder? Nisam. Mada mogu da bude, mislim, ako je projekat dobar. Nije sporno. Za čas ćemo da napravimo gej paradu u Kragujevcu, imam spremnu ekipu. Pedera, ovi LGBT, imam čak i spremnu ekipu ovih koji bi kao da nas biju, sve lepo projekat ispišemo, Evropska unija, prvi gej pride u Šumadiji, svi srećni, svi zadovoljni. I me iz ove što će da nas biju kao i za mi, za čas, što ja ne bio derpe, LGBT. Ja sam od uvijek bio za to. Dugine boje, ljubav, mir, brat, ljubi brat i to. Pa šta? A kinta? Prošetamo od krsta, recimo tu niz ulicu, svi vrava to, svi srećni, svi zadovoljni. Nego šta sam počeo da pričam? Peder, da. Da, jer predsjednik znači peder, jel ima neka zemlja još na svetu gde ste vi čuli da za neko kaže, jel rekao neko recimo za ovog mađarskog predsjednika da je peder?
Nije. Je li izašao nekad mađarski predsjednik na televiziji da kaže ja sam peder? Jesam ja peder? Nije rekao ja sam peder, nego za mene. Još malo mu je što mu viču da je peder. I malo mu je što on kaže da je peder. Nego još kaže ovoj voditeljki, recite, kako kažu za mene? Pazi ti sad to. Dokle ide to? Znači, jesam ja peder što za mene viču da sam peder? A ova žena kaže, pa dobro, recite, šta kažu za mene? Pa, recite, hajde, pe. Ona kaže, peder, eto, vidite. Jesam ja peder ako kažem da u ovoj zemlji postoji sloboda govora i sloboda medija? Kad ti možeš na televiziji sa nacionalnom frekvencijom ne da razgovara, nego da kažeš, bre, peder, vi ste peder. To nema nigde na kugli zemaljskoj, čoveč. Samo ima u Srbiji. I nije to samo što ja sad imam penziju, odnosno nemam još, ali bit će. Mislim, fali mi još jedan papir, pravo da vam kažem. Ali ne, stvarno fali još jedan papir i završava se i prva penzica kad legne. Jao, bato. Vidjet, čućete. I idem kroz grad, muzika. Biće za 2 metra hodanja kroz grad i za muziku od 20 sekundi. Biće šuške da se podavimo. I sad, ne pričam ja ovo samo što sam, kako bih vam rekao, u invalidskoj penziji, nego što vi znate, 10 godina ste slušali, ja iz dubine duše to mislim, to je čovek duševan, to nema, ja vam kažem, to ne postoji nigde na kugli zemaljskoj. Ja samo ne bih volio da vi pomislite da je to pederski s moje strane ili da sam ja peder. I na kraju krajeva, jesam ja peder ako kažem da je predsjednik generator jezika mržnje, nasilja, čiji smo svedoci svakodnevno. Posljedice gledamo svakog dana, po školama, vidimo ih na profesorima, na učenicima, novinarima, na zaposlenima. Jer sam ja nešto slago, sam ja peder. Ili sam ja samo penzioner koji je glasačka mašina predsjednika Vučića, kako pričaju. Mada, da vam kažem nešto, kad je video sam Vučića, ako mi verujete, video sam ga svojim rođenim očima, bio je miting i nije mi duša dala mira i ja sam iz Erdoglije peške šibo i došao sam do Zlatne ruže i gledam ovako i sad, to je naš navikost, gledaš u ekran i ja gledam ekran Vučić, ali iza ekrana Vučić jebote pravi i sad šta je štos? Tu u toj masi ja nisam vidio penzionere. Kao što svi idete i pričate penzioneri su glasačka mašina, oni da nije penzionera ovi ne bi bilo. To je sve mlado čoveče, 35, 40 godina, sve, znaš kakve ženske, utegnute frizurice, usne sve, lačo, telefoni, selfie, ovo ono. Nigde ni jednog ono da ide ovako, razumeš me? Nema. Sve mlado, 40 godina u vrh glave. Pa jesu to penzioneri? Pa nisu, brate mili. Pa jesam ja peder što to kaže? Pa nisam, nego se koristim slobodom govora, brate mili. U ovoj zemlji koja nam je data od strane ovo, kako se zove, specijalnog ostra našoj ovoj LGBT paradi i tako dalje. Mada, eto, to sam vam pomenuo čisto da znate da ne bi bilo da ispadnem peder da ne pomenem predsjednika, odnosno Vučića. Ali
moraš i to, mislim, šta drugo da... To mi je bilo isto, znate, kad sam ležao u bolnici, sanjao sam ga. U stvari ne znam da li sam ga sanjao ili nisam, ali ovako je bilo, majke mi. Ja sam ležao, bio sam tada sam, ne znam da li je tu ovaj doktor koji me zaklo i preklo, divan čovjek i one sestre, sve to je stvarno ono super. I bio sam sam u sobi. I bila je neka vrućina, brate mili, a bio je Vidovdan prošle godine, se sjećate da je valjda kod stadiona je bila neka parada, nešto smotra. Znam da su se recimo Suza i još ne znam ko slikali kao nisi dobrodošao i tako dalje. Ali ja sam onako ležao i sad u nekom polusnu, čoveče. Da li sam ja to sanjao ili je to stvarno bilo? Ja ovako, ona vrućina neka, i ja ovako pogledam, sedi Vučić. U sobi, ne zezam vas ovom, ozbiljno pričam. Sedi tu. I ja gledam i on meni kaže, gde si? Ja kažem, on kaže, ja sam. Kako si rekao ušao ovde, čoveče? A iznenadio se što on meni na ti, ja njemu na ti, znaš. Rekao, kako si ušao? A on kaže, znam bre ove dole, ove što radi na ulazu, kao pa me pustili. I ja sad ga gledam i on onako rekao, pa šta radi? Kaže, bio sam tu, bio neki miting, pa rekao, kao da svratim, da te vidim i tako dalje. Rekao, što mene? Pa kaže, ja to... Znam ja, kaže, tebe, ja to pratim ono iz glave. Rekao, stvarno? Kaže, stvarno. A me zajebavaš? Kaže, što bi te zajebavao, čoveče? Kaže, što bi došao? 7. sprat, što bi se penjao od ovde. I ja rekao, jebote, nemoguće. I ja rekao, kad je tu da mu kažem, rekao, a pazite, ja u tom trenutku ne mogu da govorim, ali kao u tom nekom, ja njemu kažem, si ti svestan, čoveče, da si ti maligna misao sa kojom se živi. Kažem ja njemu. A on meni kaže, pričaj mi nešto o tom. Pa kaže, znam. Pa ja kažem, pa kako? On kaže, a šta misliš kako je tek meni? Kad sam ja maligna misao, kako li je tek meni? Ti, kaže, imao maligni pa više nemaš. A ja sam, kaže, maligni. I dalje. Ja sam maligna misao sa kojom se živi. Ja rekao, čoveče, ovo je nevratno. I ja ovako, nema ga. Rekao, jebote, ne mogu da verujem. Ode čovek. I tu mi se ispunila jedna želja, a to je da ga vidim i da pričam sa njim. I u bolnici sam napravio tako neke želje, liste, to do, što kažu. Znaš, jedna želja mi je bila da ovo napravim u teatru. Jedna želja mi je, recimo, da jedne nedelje pre podne odem sa svojom suprugom na gradski pijac, da kupimo paradajz, krastavce, ali bojim se da to neću da doživim. Znate, izborio sam se sa, kako bi ovi rekli, opakom bolešću i taj rak i sve to, ali čini mi se da neću da doživim. Onda, recimo, voleo bih da još jednom odem u gradsku dvoranu Šumadija da odgledam neki film ili neki koncert. Recimo, to mi isto na listi. Ali priča se da će uskoro da neće više da se zove gradska dvorana Šumadija, nego da će se zove, ne znam da li da vam kažem, zvaće se gradska dvorana Emir Kusturica. Ozbiljno vam kažem, tu su nešto to. I onda recimo, isto mi je želja da prođem još jednom onim trgom ispred suda. Ali sud, pijac, pitanje je da li ću da doživim. I to mislim. To je tako da sam napravio te neke sam znači ostvario i tako dalje. Da, kad sam rekao sud, to je isto ide oko tog seksa.
Ljudi vole ta rimovanja. Nađemo se kod suda, znaš. I to, ne znam da li znate šta je na to ide. Recimo, jel ima neki Žika ovde u sali? Ili Mika? Ima neki Milanče? Ima Milanče. Milanče, on te... Koji Milanče odbično ide? I onda ti njemu kažeš, pa Milanče što te Vlahović na tavanče. Dobro, ne moramo sad idemo, recimo možemo da idemo po redovima, recimo red 1 ćemo preskočimo, pošto su tu ovako eminentni fotografi, ali recimo red 2, Vlahović ste ja. Red 3, Vlahović ste mi. Red 7 na Vlahovića. Znate, na tomboli nikad nisu, kad su izvlačili brojeve, onaj kad vikne 7, neki novo, onda ovi svi na Vlahovića! A onda ovi kad izvuku brojeve, kaže 7, onda nema ništa. Recimo 8, na Vlahoviću te nosam. To je ovako, ja sad mogu da kažem i na kurcu te nosam, ali malo je neukusno. Ili 9, čekate Vlahović u krevet u. Ili to Milanče, ili recimo moj omiljeni je Rajko. Rajko je, ne znam da li znate koji je Rajko. Ali znate koji je Rajko? Što te Vlahović pa si viko kuku majko. Ili ima da idemo u Rašku, da ti lupim Vlahovića. Ili idemo u Viroviticu, da ti dam Vlahovića. I tako, mislim, te su fore, ali kažem vam, nije to taj seks, nije to toliko smešno i tako dalje, mislim. Vreme je, nije za, kako bih vam rekao, za to. Više je, ozbiljno je vreme koje zahteva ozbiljne priče a meni su, pravo da vam kažem, te ozbiljne priče i dosadile. Zato je i bila ova komemoracija emisije Iz glave. Ali ako nema emisije, tu sam ja. I tu ste vi. Emisija Iz glave je od uvek bila čudna stvar. Ona je bila svačija i ničija. Ona je bila moja, ali je bila neverna. Bila je i vaša. Više vaša nego moja. I ta emisija je imala i zanimljivu vlasničku strukturu. Znači, ona je bila delimično moja, delimično slušalaca, a delimično je bila i emisija onih koji su se u njoj reklamirali. A zašto vam to kažem? Zato što je oglašavanje u emisiji Iz glave od uvek bilo problematično za mnoge. I ne samo u emisiji, nego recimo i u operetsko-kabaretskom oratorijumu. Ja kad sam radio u Beogradu operetsko-kabaretski oratorijum na Bitefu, kaže meni jedna moja prijateljica, kaže, u Kragujevcu uvek mogu da ti pomognem, u Beogradu ne. U Beogradu 2 firme su bile spremne da izdvoje po 1000 evra za roll-up u holu, ali su posle 2 dana gledanja i provere šta je to Iz glave, odustali. I tako smo uradili Bitev i postali slavni, bez para i tako dalje i tako dalje. Ali u Kragujevcu, gde je emisija Iz glave, kako kažu hroničari radijskog izražavanja, ostavila neizbrisiv trag, a ja bih rekao na mlade generaciji poguban, jer su pogrešno shvatili kako se radi radio, ta emisija i reklamiranje u toj emisiji je u stvari
nije bilo tim ljudima potrebno, verovali ili ne. Ono je bilo više znak podrške. I koliko god, sad vam ovo pričam ozbiljno, i koliko god u toj emisiji bile rečene neke hrabre stvari i tako dalje, velika hrabrost je bila ne samo slušanje te emisije, nego i podrška te emisije. Sponzori moje emisije, sponzori emisije Iz glave su bili u stvari hrabri ljudi u ovom sistemu. Pazite, dokle smo mi dogurali. Da ti emitovanje jedne reklame smatraš i da se to smatra hrabrošću. Jer ako si tu u toj emisiji ili ako si tu na toj televiziji, to je to, gotovo. Mi smo tako društvo podeljeno duboko. U tom smislu, to što vi večeras svi, ja se nadam da svi koji ste ušli ovdje ste dobili taj bedž na kome piše Iz glave 25. To je napravio moj drug Goran Dimić. To vam je u stvari orden za hrabrost. I možete sami sebi da aplaudirate. I ja ću vama. Eto. To sam teo da vam kažem. I imam još nešto, to sad se setio. Ispričao bih vam još jedan vic za kraj. Ako može. Jel nisam udavio? Molim, jok, a? Dobro. Jedan vic da vam ispričam za kraj. Vi znate, to je najnoviji vic, čuli ste ovaj rat u Ukrajini i sad napori svetskih lidera da dođe do pomirenja. I dođe jedan iz Kine, sedne tu Putin, tu Zelenski, on kao dajte da to, mislim, oni kao, ma kaki to ne dolazi u obzir. Dođe, ne znam, iz Indije, oni ništa, dođe iz Ujedinih nacija, ništa. On se ovi seti i kažu, daj bre da pozovemo jednog čoveka. I oni pozovu ovog našeg čoveka, jer u vicu uvek pobeđuje naš čovek. A on kaže, ma ne, kaže, šta ja, to je, mislim, neću ja da se mešam tu, kaže, mi nismo uveli sankcije Rusiji, mi držimo do teritorijalnog integriteta Ukrajine i to je to. Mislim, mi tu šta da izmišljamo. Daj, kaže, čoveče, uradi nešto, ipak, mislim, rat, ljudi, to, ginu, ovo, ono. I on kaže, dobro, ajde, kao. I on ode, sede ovde Putin, ovde se Zelenski, neće se pogledati, sve ovako nešto. On kao, gde ste, bre? Oni kao, otkud ti? Evo, zvali me da dođem, ja rekao, ajde da ne bude pederski, da neću da dođem, pa sam došao, znam. I on kao, pa šta? Pa šta ratujete, šta vam je, da li ste normalni, bre, daj, bre, ti ste ista braća, mislim to, daj zagrlite se, izljubite se, ljubi brat i te fore, da radimo posao, evo dođite kod nas, imamo po 10.000 evra po radnom mestu, pšenicu da izvozite, pšenica, belica, vamo, namo, levo, desno. I Putin i Zelenski se pomire, čoveče. I naš čovjek dobije Nobelovu nagradu za mir. I to je taj vic, mislim. Ali, čekajte, pa, jel on ispao peder što je izdejstvovao mir? Svetski mir. Jel peder što je izdejstvovao prekid rata, ubijanje, tako? Pa nije. I zato je i zaslužio to. Eto, to sam teo da vam ispričam, taj vic. I ajde, eto. Vidimo se. Pratite me na ovim, kako se zove ovo, iz glave, facebook i to. I bit će još toga. Ako nema emisije, vidite da još mogu da pričam. Eto, ajde.
Pa nije bilo baš toliko dobro, nemojte sad, ajde. Hvala vam i na kraju samo da vam predstavim 38 godina svog života, mog najvećeg prijatelja i ujedno prijatelja koga sam najviše Vlahovića puta u životu, mada i ona mene, moja blagajnica, menadžerka, HR, producentkinja i uskoro ćete je vidjeti sa mnom ovde, Dragana. Izvolite, Dragana. A eto da nije bilo nje, ne bi bilo ni ovoga večeras. Ali zaista, ali pošto je ona tu, uskoro nas očekujte možda zajedno ili ovde ili negde već. Čućete na vreme. Laku noć, hvala vam, puno prijatno.